Osim pitanja o tome da li će se Dejan i Dalila pomiriti, ono što se često poteže kao tema za crnim stolom je to da li je Dragojević zapravo promenio veru, što članovi njegove porodice oštro poriču, dok njegova tašta Emina Mujić tvrdi skroz drugačije. Istina će prema rečima reality veteranke Vesne Rivas isplivati kroz 7 dana, budući da tada počinje važan post. Bliži se 1. april. 1. aprila uveče počinje ramazanski post. Mene sad zanima da li će Zijad biti u postu ceo mesec ili kako će to da izvedu, rekla je pevačica. Kada su je pitali ko je Zijad, Zijad je Dejan Dragojević. Znači, da li će Dejan izgurati celu tu priču? On se žrtvuje za Dalilu i njihov brak. Mene sad interesuje da li će on biti u postu i kako će se Dalila ponašati u vreme posta, za vreme Bajrama i za vreme Ramazana, pošto sam ja lično gledala, a ima i klipova kako se ponašam.